Погледайте га, мамо, дека погоди бос, дека пине бак! Та! Поздрав се ми мојури, јас сам Игги Плеер и добродошли назад у Ark Scorched Pup! О! О, бој магичен и пуп не ставај, добродошли назад у Ark Scorched Sword, као што можете да видите! Имамо нашег змаја који више није баш толико мали, сад је баш поприлично велики и неко је предложил да га назовемо. У ствари било је јако, јако пуно предлога, били су разни предлози. Од Майки, Спајки, Рајки, Мики, знате ли се мислите да кажем Доупиу, Доупиу упознај Спајкија или Спаркија. Знате, Доупи би се можда унередио, и то не зато што би ga bilo strah ili tako nešto, već zato što Doupi to stalno radi, ali bio jedan predlog који ми се јако много свидао, то је Галајат. Голијат. Валјда се тако пише. Што значи огроман моћар, свемоћар, погледајте га! О, за мало да му плашиш! Не знам зашто сам то урадио, валјда... Окей, просто игнорише то, има да избацим из клипа то. У данашној епизоди има да урадимо две ствари. Прво, морамо да нађемо место где ћемо да направимо нашу нову базу. Треба нам база поред воде. Некој се унаредио, чуо сам, то има мирис за такве ствари. Inače, kao što rekao, u današnjoj epizodi idemo da nađemo neko mesto za bazu, neko mesto pored vode, jer hteo bih da napravim svoju bašticu, tako i imam ja svoj hobi, volim da uzgajam narkoberi, za Doupija, nije za mene, nije za mene, majke mi, to je za Doupija, ja ne volim narkoberi, a druga stvar, idemo u pustinju, tako je, dobro ste me čuli, idemo u pustinju, legenda kaže da je tamo pesak toliko sitan, da vas pri prvom koraku proguta, u slučaju da preživite prve korake po tom pesku, sunce je tu, toliko jako, da odmah se one svestite i voda odmah ispari. Ali u slučaju da ste Igi Pleri preživite sve to, čeka vas još jedna stvar. Još jedna stvar koja živi u dubinama tog peska. Zovu ga Deathworm. I legenda kaže da ubija osobe koje konstantno pišu komentare: Igi, kad će Ark? Nisam to upravo izmislio. Nisam to, to je stvarno istina. Dobro, jeste, upravo sam izmislio to. Inače, drugari, da, u današnjoj epizodi idemo u pustinju da nađemo tog Deathworma i da ga ubijemo, jer to mi u ovoj igrici radimo, pokazujemo našu dominantnost, jer nismo dovoljno sigurni u sebi, onda moramo da pokažemo koliko smo sigurni, tako što ćemo da ubijemo Deathworma i da kažemo da smo muškarac, da nije tako, Janice? Igi, ja te mnogo volim! Da li ti znaš nešto drugo da kažeš pored toga? Naredio sam se od toga, vidiš, muka mi je! Ne želim više da te slušam. Inače, malo sam level up našeg Golajatha. Sada ćete da vidite, pogledajte vi ovu snagu. Pogledajte vi ovog džina. Ovu svemoćnu moć. Tako je, pađi sad ovo. Pogledajte sve ovo što vidite ovdje. To je celo moje kraljevstvo. Jo, pogledajte. Yes! Tako se epiko sećam. Ja sam zaštitnik pravde. I gde god je potrebna pomoć, ja neću da budem tamo. Kada me dinosaurusi vide, kada čuju naša krila tamo u vazduhu, njihove kosti počinju da se tresu. Tako je, zato što je ovo Golajat, pljuri Golajatku. Tako je, baby. Inače, ovo zeleno nije baš toliko brzo. Mislim da mogu čak i da ga prestignem ako palim ovako. I sada ću da pokušam da ga prestignem. Aaaa, baby! Need for speed! I prestigli smo ga. Inače, par puta sam hteo sebe da ubijem zato što kada pljunemo ovo, sada ćete da vidite, ako pogodimo zemlju, premašili smo zemlju. Evo, pogodili smo je, brzo! Da vam pokažem. U redu, sada neće iz nekog razloga, ali ovo što pljunemo, to može i nas da ubije, tako da moramo da budemo ekstremno pažljivi. Jer kao što rekao, par puta sam hteo sebe da ubijem, ne znam šta je bilo s tim. Moramo da ubijemo nešto, da pokažemo našu dominantu, rozliš malo. Tako, mi smo muškarci! Učinilo mi se da je Doupi napravio neki zvuk. Doupi, da li je to istina? Moramo to da istražimo, ne smemo da dozvolimo. Ja ovo mislim da pravi neke zvukove, bre, nemoj to da radiš! Nemoj, imam planove za danas! Uneredio je se, to je još gore, to je najgore što može da se desi, ta uluja, tu uluju, ne želite da vidite. Inače, da vidimo da li imamo sve što nam je potrebno, imamo pup koliko god želite. Tako da smo sigurni po tom pitanju, šta se radi, buljevi, Joe? Ti se ne zoveš, jao, definitivno stiž uluja, ali da ostavimo naš pup, inače sačuvao sam prvi pup od našeg zmaja, evo ga, ovde je, to je njegov prvi pup. Sada ću da vam pokažem, drop item. Pogledajte ga kako je samo lep. Tako je, to je njegov prvi pup, da ga vratimo nazad, to je sigurno ovaj pup, poznajem. Da, to je definitivno taj pup, dostavimo ovaj pup ovde, nemamo ovde. Gde mi ostavljamo stvari uopšte? Mi nemamo gde da ostavljamo stvari. Brdi, čuvaj ti ovaj pup, tako je, tebi mogu da verujem, dostavim ovo jaje kod Franka. Frank, gde si, čoveče moj? Ah, imaš jako veliki rep, evo tebi jaje, neko seri kod tebe tu. Imam ovaj blueprint, sam našao, ovo sam našao, ovo možemo da bacimo, ovo, evo ti malo meso.
Ne mora se navikneš na to jer ne želim stalno da te hranim. Uzmemo vodu i možemo da krenemo da tražimo tog crva Deathwurma i da ga ubijemo. I dobrih 5 sekundi je to potrajalo, voda nam je nestala. Op, sad imamo dovoljno, napunili smo. Ima da bude dovoljno. Šta ti je ta sad to, čoveče, bre? Šta ti je sad, pini malo vodu, tako je. Ne, ništa nije strašno što voda ne može da reši. Imaš level up? Nemaš, ali sada imamo osjećaj da ćemo da imamo jako puno levela. Hajde, to moramo da sklonimo, ovo moramo da sklonimo. Ovo moramo da stavimo kod Franka. Frank! Ti čuo šta se pokvarilo na mesto, zar ne? Evo ti još čuo i ove stvari. Idemo go, lajatku moj! Ja moramo da stavimo dopija, ne želim da mi umre! Ne želim, vezao sam se za ovog dopija. Sedi ovde, ti narkomanski dopi. Vidio sam ga da jede narkoperi, vidio sam ga. Morat ću da popričam s njim van kamere. Glajat! Imaš level up. Oh, yeah, baby! Idemo da ubijemo tog Deathwurma, da pokažemo našu dominantnost! Oh, yeah, bitch! Ovo ima da bude epic. Stigli smo! Nije nam jako dugo trebalo, možda dobrih 30 sekundi, ali stigli smo, imamo ovaj drop ovde. Obratite pažnju, on je tu, vreba sigurno. Ne smemo da izgovaramo njegovo ime, Deathwurm. Tako je, vidimo što imamo ovaj drop. Ovo je beli drop, tako da najvjerojatnije nema ništa, ali znate, možda nešto cool ima. Ima ništa! Ima tamo raptori neki, galajetku, pomogni mi! Pobri se gore, imamo, izgleda nas je suncu udarilo u glavu. Kako je to moguće, eto, rekao sam vam! Ne sunce, toliko jako, pogledajte vi ovo. Moramo da ubijemo nešto. Dobro, nismo ih ubili. Pogledajte ovo ovde, imamo neki napušten grad. Mislim da je jako dugo napušten, htio sam da kažem ruševine ove. Izgledaju jako cool. Možda ima neki prolaz ovde, neki cave ili tako nešto, pećina. Možda bunar, jako bi bilo lepo kada bi ovde bunar imao negdje da se napravi. Pa baza da se napravi, to bi isto jako cool bilo. Po ovo sunce ovde, jao bre, beži gore ti glupi šuntavi. Ovde imamo zmije, da li možemo da ih podignemo? Možemo da podignemo zmiju. Baci dole, baci dole. Ovde je samo pustinja. Samo da nađemo tog Deathwurma. Vidio sam taktiku na internetu ovako, pa sada nekako na dole, leti na dole. Pa sada u K-mode, da, u K-mode. Pa se udaljimo i onda gledamo ovako, to je taktika, verujte mi, znam šta radim. Znam da izgleda jako vrnuto, ali znam šta radim, ovako rade profesionalci. Mislim da sam ga našao, samo trenutak. O, našao sam ga, tu je. O, da li ste spremni za epic bitku, jer ja nisam. O, čujete. Šta? Izađi da te vidimo. Izađi da te vidimo. U redu. Oh yeah baby, kako će samo trašno. Pljuni. Kako ćemo da ga ubijemo? Ovo ima da bude malo teže nego što sam očekivao. Da li ste ga videli? Pogledajte ga, moramo da ga pogodimo. Da ga pljunemo. Naša pljuvačka nije dovoljno dobra za njega. U redu, idi ovamo. Sunce nam je udarilo jako u glavu. Gde je ovde? Evo ga, tu je. Sad požurimo ovako, on ima tu da izađe. U redu, neće da izađe. Ajde, izađi ti glupi crvu, bre! Izađi! Ima da izađe sad. Neće još uvijek da izađe. Opa, ovo je malo smešno. U redu, ima da stanemo. Čekamo da ovo stane. Strah me je, okej, ne znam da li će da me pojere od osto. Možda me samo zgrabi, kaže... I nema me! Da li vi to želite? Tako je! Beži ovo! Ne mogu na vreme da se okrenem da ga pljunem. To je bio direktan pogodak! U redu, treba nam task bar da vidimo šta se dešava ovde. Beži! Pljunuli smo ga, to je dovoljno dobro. Tako je, bitch. Ne možeš ti protiv Golajata. Yes! Jeri ga! Ovo ima da bude tako dobro i epic. Tako je, misliš da mene možda uništiš. Niko mene ne možda uništi, pljuni ga ponovo! Tako ima da te pljunem, u redu. Help nam je slab, mali! Četvrtina je otišla, četvrtina je gotova. Ali dobro, držimo se za sad nekako. Pljunemo ga ponovo. To je bio pogodak pre nego što je otišao na dole. Moramo da ga ubijemo, trebaju nam njegove stvari da bismo tamovali nekog dinosaurusa tamo. Pročitao sam na Viki. Viki! U redu, nemamo staminu. Moramo da stanemo ovako na kamenje ovde. Da regenerišemo malo. Gola je tu. Sleti pre čoveče, šta radi što sleti? Da li može ovde da nas dohvati? Sada ćemo da vidimo. Ide definitivno na ovamo. Ide na ovamo! Nemoj razoriš! Nemoj razoriš! Nemoj razoriš uopšte, pola stamina nam je tu. U redu, četvrtina je tu. Iiii, bežimo! To je bilo na vreme. Evo ga, tu je. Izađi ti glupo, stvorenje jedno. Misliš da možeš proti mene? Niko ne može proti mene. Sem ja samo proti sebe mogu. U redu, moramo da se letimo. Da se namestimo, sada će onda izađe. Tako je. Sve je to plan! Pljuni! Sve je to deo plana! Help mi ga nema, beži! Beži! Tako je bilo blizu da nas ubije!
Koji si level pre čoveče? Level 1 je, zašto ne mogu da ga ubijem? Moramo da regenerišemo health, pun health i vraćamo se. Ovde ne bi trebalo da možda nas dohvati. Ne bi trebalo. U redu, regeneriši health. Jedi brzo. Health je regenerisan. Spremni smo da se vratimo nazad u bitku. Da li i dalje tu? Da li je pobegao negde? Bio je baš ovde ispred nas. I sad ga izgleda nema nigde. Ne, gde si mogao da otireš? Nešto me napao. Napalo u stvari. Za sad ga ne vidim. Bio je ovde! Baš ovde ispred nas je bio! Pobego je! Tu je! Imamo našeg crva! U redu, Galajat! Za vas smo se spremali celog našeg života, tu je! Tačno ovde! Evo ga! Ide! Ide! Ne možeš nas da zaustaviš, ugrizi ga! Aaaa, tako je, pič! Pljuni ga! Pljuni ga ponovo! Pljuni ga samo! Ne znam da li mu to pravi damage, ali pljuj! Tako je, pobegao, dobro je, dobro je. Sad ga grizi. Pobegao je ispod, u redu, nazad, Rigverc, Rigverc. Rigverc! Ma nije strašno ovo uopšte, čemu vi pričate. Pljuj ga. Tako je, pokaži mu kako mi to radimo ovde. O, jes, jes, ujeli smo ga malo. To je dobra stamina, nam nije baš najbolja. Ovo kad pljujemo jako nam oduzima staminu. Pljuj ga ponovo. Promašili smo ga, moramo da ga grizemo. Da bismo sačuvali staminu. U redu, kako stojimo sa help? Dobro stojimo, jedi ga! Možeš ti to! Ajde, Golajatu, verovao sam u tebe! Znaš, kroz da sam sve prošao da bi te pribitomio pre! Nemoj da me razočaraš! Da nije krvav! Nije krvav još! U redu, moramo da se odaljimo malo! U redu, ovako ovde! Da li ga naparamo? Nemam pojma! Nemam pojma! Ne vidim da je krvav! Nije krvav! Beži! A šta ako stanemo ovako malo iza njega? A, da li će to malo bolje da bude? Jedi ga, jedi ga, krvav je! Krvav je, jes, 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 moramo malo da se udaljimo. O, eno ga tamo je. Ovo je jako veliki problem jer nam je stamina pri kraju. Moramo da sletimo negdje da regenerišemo staminu. I health malo. Sleti ovde. Sleti ovde brzo. Nemamo, nemamo, evo mjesto, evo ovde. Ima mjesto. Sve u redu, jedi. Sada će i ovaj da pobegne, pazite što vam kažem. Ako i ovaj, neće da pobegne, neće da pobegne jer ide prema nas. U redu, barem imamo staminu malo. Sada će onda se stvori ovde. Evo ga, tu je, kao što možete da vidite. Sad! Jedi ga, možemo mi to. Možemo mi to, Golajatu. Veruj u sebe, veruj u mene. Veruj u drugare. Još malo. Ubij ga, ne sme da nam pobegne. Kako stojimo sad? Ne sme da umrem. Ne sme da umrem. Ubio sam crva level 1. Ovo je tako blizu bilo da umremo, drugari. Ovo je tako blizu bilo da umremo. Pogledajte nam health samo. Trči, Golajatu, trči. Gde je njegov buddy? Da uzmemo sve što ima oko njega. Da li je kod tebe? Evo imamo rog. Imamo samo jedan rog. Šta je ovo? Anagler gel. Bullshit. I black pearl. Ovo mi je trebalo, zar nema više? Zar nema ranac ili tako nešto? Samo mirno, Golajatu, mirno. Moram da vidim ovdje šta se rešava. Vidiš li ranac ili tako nešto? Izgleda da ne. Samo smo jedan rog dobili. Trebaju nam barem 2-3 roga da bismo pripitomili mantu ili kako se već zove. Fuck! Inače, ubili smo crva. Naša misija je gotova. Idemo da nađemo mesto gdje ćemo da počnemo da pravimo našu epic bazu. I da regenerišemo help na naše Golajate. Jer kao što vidite, ima nas one svesti i negdje koliko je ranjen. Drugari, ja mislim da sam već našao naše mjesto samo trenutak kada bi ovaj glupi zmaj htio da sleti. Ne znam zašto reći da sletiš pre. Pogledajte ovo mjesto ovdje. Imamo vodu. Imamo fishy. Fishy. Da li ste tu? Jeste, tu su fishy, Golajate. Imamo fishy ovdje, to je tako cool. Imamo i vodopačak. Šta više želite od mjesto? Ima vodu, ima fishy, i ima vodopad, i fishy, i vodu, to je sve što vam treba. I ko je lovo, što god to značilo, to je neka vrsta ribe, najvjerovatnije. Ali ovdje ćemo najvjerovatnije da krenemo da pravimo našu bazu, jako mi se sviđa. Kao što vidite, imamo i dobar pogled ovdje. Ima ovako ovdje negdje da napravimo nešto, morat ćemo da uradimo nešto s ovaj vodopad ovdje. Ali uskoro će da krene i mrak. Morat ćemo da napravimo šator, da napravimo našu radionicu, odakle ćemo da krenemo da pravimo našu glinu, pa da napravimo našu bazu. Prokletstvo, ima jako puno da se radi. Inače, prvo ćemo da napravimo radionicu, neko mjesto gdje možemo da spavamo. Ovo da, definitivno je mrak. Mjesto gdje ćemo da imamo... Mjesto gdje ćemo da imamo da spavamo, pa onda idemo po Dopija i po naše ostale dinosauruse. Nadam se da će da ovaj Golajat da možda ih prenese, to bi jako dobro bilo. Šta ćemo da stavimo? Želimo da stavimo u health i u fortitude. Jako mnogo fortitude!
U redu, pao je mrak, morat ću da napravim šator i da sačekam jutro i da se tamo Galajat malo regeneriše. Sedi tu! Ne bi trebalo ništa opasno ovdje da bude, zar ne? Samo trenutak, gama 3. Nema ništa opasno, dobro, mogu da napravim šator. Naš šator je gotov kao što možete da vidite, možemo da uđemo unutra da se zatvorimo i da cučnemo i da plačemo kao mala devojčica, ali nećemo to da radimo danas. Možda sutra će da vidimo, ali danas sigurno nećemo. Idemo da napravimo Touch Foundation, da otpočnemo i Mortal and Pestle. O, jako nam treba Mortal and Pestle. Ova drva ovdje ne znam da li želim da ih rušim. Ne želim. Ima ono tamo drvo, treba nam touch. Jako mnogo touch. I svanulo je, evo nas kod naše baze. Da proverimo nešto, da li možemo da podignemo naše dinosauruse. Jeste be, možemo da podignemo. Sedi dole! Frank, dobro, jednog možemo, to je jako dobro. Hajde, please, i tebe, please. Dragonborn, možemo i Dragonborn da podignemo. To je jako, jako dobro. Inače bi bilo jako veliki problem da ih vratim sve tamo. To je da ih odvezem tamo. Ali dobro, možemo to da uradimo. Tako da je to jako cool, ima da ostavimo za sad ovdje seri. O, tako je. Moramo da uzmemo našeg Dopija. Da prenesemo Franka. Dođi vamo, Dopi. Idemo, ideš na novo mesto, nova baza. Pticurino glupa, prati me. Frank, da li si spreman? Yes! Imamo te, dođi vamo, baby. Da li nas Birdie prati? Prati nas. Idemo da ih odnesemo na novo mesto. Gdje sam veša napravio bazu? Možda još malo na ovamo, najvjerovatnije i ovdje. Sada ćemo da vidimo, budi tu, please. Jeste, jeste, tu je Frank. Slučajno sam pljunuo. Uplašio sam se zato što sam mogu da ubijem i mene i Franka. Pticurino, dođi vamo. O, da li vidite ove skillove? Topi za malo tebe da zaboravim, sedi ovdje. Vraćam se brzo. U stvari, dođi kod mene, strah me da ne umreš. Strah me, dođi. Volim ti, idemo raz zajedno. Dragonborn, vratio sam se po tebe. Da li ima još neki dinosaurus u stvari? Mislim da je on zadnji. Sada ćemo da vidimo. On bi trebao da je zadnji, zar ne? Nisam na nikoga zaboravio, dođi vamo, druže moj. Ideš na novo mesto, nova baza, nove prilike. Tamo možeš čak da budeš i filmska zvezda ako poželiš. Tako je. To je mesto snova. Nešto kao Hollywood. Samo u pustinji. To nema smisla. Oooo, slećemo. Iiii, dobro je. Super je u stvari, nije dobro nego je amazing. Tako je, sada imamo naše dinosauruse ovdje. Dopi, da li si da je tu? Tako je, ti si moj najbolji čovjek na ovom svetu. Dođi vamo da te premestimo, da te smestimo u stvari. Rav! Tako, ti si najopasniji dinosaurus, nemoj da slušaš šta ti je Birdie rekao. On je samo ljubomoran na tebe. Tako je, sve je seri ovdje. U redu, sada nam samo treba sap, kaktus sap i pesak da bismo napravili adobe. I da vidimo gdje ćemo da ga napravimo. Da napravimo storage unit, jao, ima tako mnogo da se pravi, ali pogledajte kako je lepo. Već imam plan. Tako je. Oh yeah baby. U redu, treba da isfarmujemo malo itema. Resursa. Nije problem, bacam se na posao. I napravili smo samo 4 foundation za sad. Tamo se još uvijek pravi ona glina, kako se već zove. Ali moj prvi plan je da ovdje negdje napravim nešto prvo za početak. Tako mislim da je najbolje. Moramo malo ovdje izbičujemo. Oh yeah, bitch. Oh, da li ti se sviđa to? Ne znam zašto uvijek tako sam uvrnut. Ne znam šta je sa mnom. Oh, ali ako sam ja uvrnut, znači da ste vi uvrnute. U redu, znaš šta, samo ćemo da izbacimo ovo. I evo nas drugari, evo nas, vratili smo se nazad. Napravio sam 4 foundation. Ovdje želim prvo da napravim definitivno. Bilo bi jako cool kad bismo mogli to da povežemo sa tamo. I onda da tamo da stavimo onaj pilar. I onda da povežemo gore. I sve da povežemo, to bi bilo jako cool. Ovdje je nešto, ali će da može da se napravi. Najvjerovatnije ne. Popri se. Da, ovdje ne možemo ništa. Ovdje je prvo mjesto gdje ćemo da možemo. Da, ništa ovdje ima da krenemo da pravimo. Da upidali si spreman za naš prvi temelj. Tako ima da bude prvi temelj, samo trenutak. Tako je, ovo je položaj u kome ja pravim, šta? Hoćete da kažete da je uvrnuto? Vi ste uvrnuti, samo trenutak. Ovako, nazad. Nazad. Levo. Levo. Nazad, levo. U redu, ne možemo više ovako ovdje. Prvi temelj je udaren. Drugi temelj je udaren. Treći temelj je udaren, to je tako dobro što je se ovako složilo. I četvrti temelj je udaren, pogledajte ovo ovdje. Uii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 
zezdao zato što sam napravio ovaj pilar od adobe. Znatno je skuplje od wood i mislim da sam tu napravio grešku, ali barem se slaže ako ništa drugo. Uspeo sam ovo da povežem, inače trebalo je dosta za ove glupe pilare. E sada ovdje imamo problem. Ne znam zašto ovdje neće da se stavi! Evo ga, pilar je tu!
Tri puta sam ga srušio, ne želim više da ga rušim, dobro je postavljen. Pogledajte, lepo je sve napravljeno, bre. Zašto neće da se zakačiš? Hoće... hoće tamo, neće ovde, ovde možemo, ali ovde ne možemo. Hteo sam da napravim ovde jedan toranj, nešto na gore što će da ide, ima da izgleda jako cool. Tako da moramo da poradimo na tome nekako da rešimo taj problem, ali dobro. Za sad je dobro, idemo da produžimo onaj tamo foundation. Trebalo bi da se glina napravila do sad. Za sada nam super izgleda, sviđa mi se. Da li ovde možemo da stavimo? Ovde ne možemo, ali zato ovde možemo. Još 4 foundation. Ne znam da li ovde, ovo ovde da nam bude kao kuća ili kao terasica neka. To si još uvijek pitam, morat ću da razmislim, ali ovo ovde me jako nervira što neće da se namesti. You piece of shit. Mrzim te. Kako da ga popravimo? Ne možemo još da ga popravimo, treba nam 30 minuta da čekamo. Ali završit ću ovu epizodu ovde zato što želim da napravim ovu bazu, jako lepo da izgleda. Treba mi vreme da vidim kako ovo ovde da napravim, prokletstvo. My god. Inače drugari, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidjela ova epizoda i ako vam se sviđa ovaj serijal, ostavite taj like da bi znao da želite da vidite još. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Dopi, kažem ćao. You motherfucker, kažem da ostave like barem. Ti si najgori ljubimac koga sam ikad imao. Vidimo se drugari. O ne, sve u redu. Jesam downer, nisam downer, bitch. Možda tvori vrata, ili zna si više nikad od kraja svog života. U redu, dolaze, dolaze, beši negdje.